E, čao, društvo, pozdrav svima, evo, nastavljamo dalje sa VR igrama. Ovo je prva igra koju sam ja igrao u VR-u. Ja znam samo kad je krenulo ovde sve da sam bio malo pogubljen i znam da ovde počinje ovaj deo, ja sam rekao šta je bro, i onda jedan put ova zlatna lopta. Znači, kao da sam u pećini i od jedan put ova kugla ide ka meni, ovo je toliko dobro, meni bi osjećaj i sad nam isto. I onda sam kad je došao ovde ovako da osvetli celu ovu dvoranu, meni je bio fenomenalan osjećaj. I to, ovo je toliko bilo nestvarno. I onda se ovde pretvara se kao ova kugla u šta već. Evo, ja sam u ovoj dvorani. Pokazuju mi otprilike, ovaj, pošto ovaj disk dolazi sa pet igara. Dok ne pritisnem dugme. Sad kad pritisnem dugme, i evo, počinje. VR Worlds. Ok, šta sam htio da kažem? Mama možda ne deluje zato što vi što vidite, vi vidite otprilike ovaj ovde deo. Što vi vidite na ekranu, normalno. Dok ja vidim sve ovo ovde, okolo. Kao kada bi, recimo, gledaš futbolsku utakmicu na televizoru, i samo šta vidiš, vidiš teren. Dok ja gledam utakmicu uživo, ja vidim teren, vidim tribine, vidim nebo iznad mene. Znači, toliko je razlika kad se gleda na TV u VR i kad se igra. A, na primjer, ovde kugla, pogledamo sada. Ja sam sigurno na 5 minuta radio samo ovo. Što ovde, ako pomerim po ovome, kako se vidi. I kao kugla se pomera. Je primećujete malo? Ok. Begin. Press X. S obzirom imaju pet igara. Ocean Descent. To ćemo. Igraćemo sve polako. Da, ovo sada. Ja sam bukvalno hteo ovo da radim. Ovako sa vodom. Toko je realno deluje. Ovo je fenomenalno. Ok, Ocean Descent, pričat ću o svakoj igri posebno kad budem igrao. Scavenger Odyssey, pogledaj, promenila se kugla. Vidim, imamo ovde. Vidim, neke bube. Su ovde neke bube u gore na ovome. Još mogu glavom da udarim. Mnogo dobar trip. Luž. Pogledaj. Mislim, ovo varnica, ovo je fenomenalno. Ovo. Ok, London Heist meni je najbolje od svih ovih igara, ovo mi je najbolje, ovo ćemo da igramo posebno. Ja sam vidio ove ovde čaure. Evo, na primjer, mogu da pimpujem čaure. I šta imamo? I ovaj Danger Ball. Ovo ga sad kad spičemo ovo. E, ovo je lopta. Dođi, dođi. Dođi, dođi. A, nisam treba promeniti. Ja sam ovu. Danger Ball, okej. Okay. Ho, ho. Okay. Znači, to je to. Sad ćemo da igramo sada od svih ovih ovde, evo igrat ćemo, pošto je ovo kratko, ovaj VR luž. Igrat ćemo to, a posle ćemo redom da idemo. Idemo select, challenges 36% sam odradio, VR luž, time trial, idemo ovde na ovaj ovde, vidi se ovde sa desne strane VR, kao turnir. Imaju četiri trke, nikad nisam prešao, malo je zeznuto. Vidjet ćete o čemu se radi. Ovde, za ovu igru mi ne treba, evo kaže ovde steering, tilt your head. Znači, samo ako levo, desno, levo, desno. Klasičan luž. Ako znate šta je, vidjet ćete. Evo ga.
Znači imam minut i 30 sekundi za ovu trku, ima 4 trka. Ajde, možda ću sad da završim sve. Evo, to je moje telo, ja sad samo idem ovako niz skate. Ja sad idem ovako levo desno. Moram da pazim da ne udarim ništa, naravno čim udarim nešto, odmah mi se onda usporim, evo ovde 107 km na sat. I polako raste brzina. Moram pazim isto na kola, da ne udarim. Čim udarim, naravno usporim. Sad ćemo malo da letimo. 3, 2, 1. Beži, beži, beži. Je me udarilo, jeste goveda. Kako mu uspori sada. Jedno, checkpoint dobio sam oko. Dobio sam neke dodatne sekunde. O, ispred velike kamiona mogu da prođem ispod ovako. Ispod velikih kamiona. Ajde. To. I evo ga, kraj nivoa. I ovde uvek udarimo nešto. Ili nisam udario sad, super. Kako je ovo dobro ovde. Malo bude muka dok se ne naviknete. Evo, koliko kažem. Znači, prebacio sam 43 sekunde i imam dodatni bonus 25 sekunde. Znači, počinjem sa 100, to je sa minutom i 8 sekundi. Ok, krećemo. Naravno, džojstik mi ne treba, samo upravljam sa glavom. Evo ga nov checkpoint. Dobio sam dodatno nešto. A, beži ga nije ono. Ajde, malo ćemo da poletimo. Evo checkpoint, super. Dobro je. Za sada, koliko znam, udavio sam samo jedno u prethodnom delu, ovo mogu ništa. Ovo je dobro. Aaaa, biži! Ti što mu uspori? Ajde, brže. To. I to, kraj. Da ću da udarim nešto. Uvek udarim, uvek udarim. Tačno mi se nacrtaju ovde, ne mogu da ih nikako izbegnem. Ali nema veze, da imamo sad koliko prebacujemo. Da, sve manje i manje, znači 43 sekunde počinjem. Treći, ja mislim da nikad nisam prešao treći, ili sam prešao jednom sam treći, mislim da četvrtom nisam uspio da pređem. Okej. Idemo. Znači, u suštini, ja mislim da bih prešao sve, ali ovdje moram da ne udarim ni u šta. Ja sam samo na prvom nivou udario i u drugom, na ovom prethodnom nivou, na kraju. Beži, beži.
Eto. Ovaj kamion, ovaj, nisam... Može da se nauči mapa, to je staza, nije da probam. Ajde. Ču, jeba me, ovaj kamion, što mi se, ovaj kola što mi se pomerilo, mislio sam da idem ispod kamiona. Evo malo poplato. Beži. Evo još 5 sekundi mi je ostalo. Evo sad prošao sam ovaj checkpoint, dobio sam dodatnih 20 sekundi. Šta sada da radim ovdje? Ne mogu ništa. Dobre. Još 13 sekundi, ima stalo 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, i evo ga kraj. I ništa. Izgubio sam. Game over. Mrš u kurac. Ništa, ja mislim da nikad nisam igrao ovaj četvrti nivo, da nisam mogu dogura. Ja ne znam kako, ono, uglavnom, bukvalno, ne smijem da udarim ni u što da bi uspeo da dođem. A nema ništa ubrzavanja, ja ne mogu da ubrzam sa glavom, ništa, znači jedno to isto ubrzavanje. Ništa, naravno. Ovo je samo početak, sledeće ćemo da igramo jednu od ostalih igrice. Znači ima totalno 5 na ovom disku, a ovo je bio jedno od prvih koji su izašli za VR. A naravno sada ove što izlaze su sve bolje i bolje. Tako da, naravno, narode, mislim da, nadam se da ste uživali, tako da vidimo se u sledećem delu. Pozdrav!